Naša koleginica Jelena Milićević i dalje se nalazi u Novom Bečeju, ali je sada na redu jedna sportska tema. Uskoro će se u toj varošici održati kamp za mlade rukometaše. Idemo do naše Jelene Milićević. Jelena, kaži nam kako će izgledati taj kamp i ko sve može da učestvuje na njemu? Mi se nalazimo u sportskoj hali u Novom Bečeju i ja se upravo ovde družim sa mladim rukometašima. Možda će neki od njih baš biti velika svetska zvezda kao i neki što smo čuli u prethodnoj najavi. I evo sad ću pitati ova dva momka zbog čega baš rukomet? Zato što taj sport mi se jako sviđa i moj drugar je rekao da se upišem na njega. I ja sam se upisao i sad ga jako volim. A kaži mi kako se zoveš i koliko godina imaš? Ja sam Aleksa, imam 11 godina. I Aleksa, koliko je težak rukomet? Pa nije uopšte težak, samo treba da se puno trenira i bit ćete dobri. I mi želimo da to bude dobro, kako ti kažeš. Evo i naš drugi sagovornik se zove kako? Nemanja. Nemanja, zašto si se ti odlučio za rukomet? A da bi se lepo zabavio i da bi nešto naučio. Je li imaš omiljenog sportistu? Da. Ko je? Jovana Ristić. Pa i mi ti želimo da ostvariš velike uspehe u ovom sportu. Sada ćemo vas da pustimo da se vratite treningu, a mi ćemo da nastavimo razgovor sa našim sledećim sagovornikom. Spomenuli smo kamp koji očekuje mlade rukometaše ovde. Kada će biti održan, na koji način se mogu prijaviti i šta će se tačno dešavati? Rukometni kamp Handball Friends prvi put ove godine u Novom Bečeju na ideju predsednika kluba Matija Kovača, koji je hteo da obogati ponudu sportsku Novog Bečeja. On je u dogovoru i sa organizatorom košarkaškog kampa pravi jedan niz kontinuitet i kako se košarkaški kamp završi 18. tako 19. do 26. jula u Novom Bečeju prvi put rukometni kamp. E sad, na koji način se deca mogu prijaviti? Nama je ideja bila da popunimo kapacitete sa kojima raspolažemo. Deca će biti smeštene u hotelu Tiski cvet. 60 mesta popunjavamo. Dosta je to i zadovoljni smo sa odzivom. Nešto malo mesta je još ostalo. Putem društvenih mreža ili ličnim kontaktom tamo na sajtu, na Facebook stranici, moj broj telefona ili kontakt preko kluba dobit će roditelji i dete će dobiti prijavu i mogu da se prijaviš. I samo još detalje o samom kampu, koliko će trajati i šta će oni imati sve tokom ovog kampa? Pa planirano je tih 8 radnih dana da deca odrade između 20-22 treninga. Ne možemo čvrsto planirati jer neki deo treninga će se raditi i na polju, pa ono, nadamo se da će nas vreme poslužiti. Imamo predivne terene na Keju, rukometni teren i teren za rukomet na pesku. U školskom dvorištu nov asfaltni teren uz samu halu. Tako da bogat program rukometni sa zaista kvalitetnim trenerima. Nadam se da će omogućiti deci da u jednom koncentrisanom, sažetom programu mogu da unaprede svoje rukometno znanje i naravno ne treba da zaboravimo da su deca tu i zbog druženja, uživanja. Rukovodstvo kampa je organizovalo i jedan lep turistički program jednog popodneva gde će deca biti onako neke interesantne nove stvari za njih i da upoznaju u krajnjem slučaju i okolinu i opštinu Novi Bečej. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Čuli ste kako će kamp izgledati, a svakako će naša kamera biti ovde da to zabeleži i da vidimo kako se mališani provode. Studio